To. Ja ću priđem do tebe, ti ne mrni. Se vidi lepo? Tako. Jel vidiš oba dva? Dobro. Dobro. Šta? Ovaj što je prvi taj ko majkiće žuti. Viš ko su pitomni? Se vidiš lepo, a? Ili moj pitom. I moj pitom. Ja ga nisam pripitomila. A što nisi? Pa, sada ću pojavim neka pripitomen neki dan, a on neće da... On noći malo da kljucka. Stvarno? Pa neće, evo vidiš. Tu gledaj. Jesi. Vidiš? A nja će vidjeti znaš sve što hoće da pravi smeške. Stvarno? Aha. Evo sipnem još malo. Desetna ručka, bita lijepo. Sve vidi tako. Vidiš kako. Da nije pitamo, ne bi smeo tako da ga diraš, vidiš. Gdje si ti, ćo? Vidiš kako. Dosta, samo tako. Da ih uradi. Dođi. Pritisni ponovo. To belo, pritisni ga, jače.